razvojna agencija u svom radu pokriva teritoriju Pirotskog, Niškog i Topličkog okruga. To je zona našeg delovanja. Mi obavljamo takozvani standardizovani set usluga koje je propisala Nacionalna agencija za regionalni razvoj. Deo tog standardizovanog seta usluga jesu i ove obuke. Ovo je obuka koja traje najduže 3 dana i namenjena je nezaposlenima, ljudima koji, mladima, prvenstveno da ih pripremimo za pokretanje posla, sopstvenog posla. Radi se, polaznici obuke će dobiti sve neophodne informacije vezane za pravnu regulativu, poresku regulativu, ekonomsku regulativu, za sobstveno samostalno planiranje financija, evaluaciju poslovne ideje i procenu isplativosti posla i sve. Čak ćemo raditi jedan vrlo jednostavniji način biznis planiranja, izrade biznis plana za lične potrebe. Ovo je, nažalost, ja mislim, možda prvi put u Pirotu i ovom okrugu držimo ovu vrstu obuke, ali će to postati sada redovna praksa, barem dvomesečno, ako mi ili tromesečno, vidjet ćemo dinamike i oslobodnih termina. Mi imamo svoju kancelariju ovde u Pirotu, tu je koleginica Maja Manić, ona obaveštava mlade. Pošto mi imamo blisku saradnju sa lokalnom samoupravom, tu je kancelarija za lokalni ekonomski razvoj nam izašao susret, Pirota, kancelarija za mlade i sama lokalna samouprava. Znači, to je način, a zahvaljujući vama medijima, smo dostupni svim zainteresovanima.